Dobar dan, dragi gledalci. Danas ćemo da napravimo jedan video i da odgovorim na neka pitanja koja sam dobio u vezi toga, u vezi preljube, kad muškarac prevari ženu, da do toga ne bi došlo, šta treba žena da preduzme i šta žene misle da treba da preduzimaju da ih muž ne bi prevario. Mnoge žene posežu za, recimo, ona koja je dobra kuvarica, ona misli da ga zadrži dobrim kuvanjem. Neke koje su intelektualke, one pokušavaju da ga zadrže svojom intelektualnom supremacijom, da kažemo. Dok većina žena pokušava da ga zadrži seksom. E sad, da li je dovoljno to da se muškarac, muž, spreči da ne švrlja okolo? Da li ga vi možete zadržati seksom? Ajde to da vidimo. Neke studije, a i iz prakse se pokazalo u proseku da je negde dva puta nedeljno optimalno imati seksualne odnose sa nekog psihofizičkog rasterećenja. Znači, to je čista biologija. Dva puta nedeljno je neki optimum, ajde recimo svaki treći, četvrti dan. E sad će se neko nasmejati na to ko je mlađi, ko ima jače nagone, pa momak i devojka kad se upoznaju, oni imaju seks svaki dan i to po više puta dnevno, što je logično. To je period upoznavanja, otkrivanja jedno drugog, uzbuđivanja oko nove stvari. To vam je kao kad kupite sad nov telefon pa čačkate ono svaki dan po 10 sati ili kupite računar ili novo auto pa se vozate i tako. E isto tako novog partnera kad upoznate, mislim nije isto, ali sličan princip, zanimljiv vam je, istražujete i plus želite da se dokažete. Zašto da se dokažete? Zato što možda mislite s njim kasnije ozbiljno, pa da pokažete svoje kapacitete i atribute. Mlađi ljudi imaju seks češće i onda on sa svakom decenijom života kako prođe, sad nije isto u 20-im, ranim 20-im, kasnim 20-im, srednjim 30-im, 40-im, frekvencija seksualnih odnosa nije ista. Obično to ide, ajde recimo ovako, upoznaju se momak i devojka sa nekih 21, 2, 3 godine, pršti sve od seksa, maltene svaki dan imaju seks, i posle prvi seks je seks upoznavanja i to vam je onako malo pod tremom da li će sve da prođe dobro i kako će da se pokažu jedni drugi. Ako sve prođe kako treba, onda drugi seks je već rasterećeniji, zna se na šta se ide i ide se radi čistog zadovoljstva. Trema je već popustila. Onda treći, četvrti, peti, šesti seks, to je već ulaženje u štos, da kažemo, jer dvoje treba da se upare, mislim, kako razmišljaju, kako se ponašaju, hemija, mirisi, pokreti tela i sve to. I tamo negde do 7., 8., 10. seksa to sve pršti od zadovoljstva. Posle 10., 15. već ta krivulja zainteresovanosti počinje polako da opada. Znači prvih recimo mesec, dva, to je skoro svaki dan seks. Posle toga to već padne na tri put nedeljno. Posle nekoliko meseci padne na tih normalnih dva put nedeljno, koliko biološki čovjeku i potrebno. I onda sve više i više se razređuje. Posle 3, 4, 5 meseci, ako ste intenzivno zajedno, govorim ako ste intenzivno zajedno, u vezi, svaki dan se viđate i to, to onda opadne na jednom nedeljno. Zašto? Kao prvo, forsiranje seksa svaki dan jednostavno čoveku biološki nije potrebno.
Drugo, upoznali ste jedno drugo, nemate potrebe da se dokazujete posle 20 ili 30 seksualnih odnosa, nemate šta, vi tu više da se dokazujete, znate, nemate taj više motiv nepoznatog, motiv otkrivanja novih teritorija, nije vam to više motiv, nije vam to prioritet. Znači, samo onda se svedete na ono biološko zadovoljstvo i rasterećenje, a to vam je dva put nedeljno, otprilike. Mislim, to su naučnici rekli, a tako i statistika pokazala. Znači, taj način zadržavanja momka ili muža, da se ne švalera putem seksa, to vam otpada zato što svakako će da se izliže ta, da kažemo, ta seksualna oštrica, da se otupi ta zainteresovanost. I kad to prođe, ako ste se bazirali samo na seksu da zadržite muškarca, to vam je loša računica. Vi morate pokazati neke druge kvalitete još da bi on ozbiljno bio sa vama. On će se zasititi, to je jedan kroz jedan. Evo da vam kažem otvoreno, dosta dobro se razumem u tu tematiku, imam dosta iskustva i pogotovo iskustva sa ženama u svakom smislu. Mislim da ne budem pretenciozan, ali baš se razumem u tu tematiku dobro. I sa muškog stanovišta mogu da vam kažem. Sad pazite, ovo je ključno. Možda ste se do sad zanosili da to nije tako, ali jeste. Znači svaki iole normalan muškarac koji može da bude sa nekom ženom sa strane, on će i biti. Evo da kažem u 80-90% slučajeva. Ako se muškarcu ukaže prilika da bude sa nekom sa strane, on će biti. I vi možda se postavite na glavu da dubite na trepavicama, ništa to pomoći neće. I da ste najfiniji prema njemu i da ste loši prema njemu, ništa to puno ne znači. Jedino da ga navedete da se nešto ludački zaljubi u vas, ali verujte mi, ni to ne znači. Muškarac koji je zaljubljen u neku devojku, ženu i koji je voli, to ga uopšte ne sprečava da on sa strane bude s nekom koju uopšte ne voli. Muškarac može da ima seks sa koliko god hoće žena koju uopšte ne voli, ne osjeća ništa prema njima. Dok žene su malo emotivnije, one ipak traže neki osjećaj, da imaju neke emocije prema partneru s kojim će imati seksualni odnos. Jedino da eliminišemo prostitutke, to je nešto drugo, to je biznis, to je posao i to je sasvim neka druga kategorija. Ali iole normalna žena treba da osjeća neke emocije. Muškarac mnogo lakše može da stupa u intimne odnose sa nepoznatim ženama koje prvi put vidi. I ništa tu veliko vi ne možete učiniti. Možete samo da učinite da mu budete zanimljivi, da radite na sebi kao osoba. To što ćete mu vi skuvati ručak, što će sve biti uredno u kući, očišćeno, neće ga to sprečiti. Ako mu dođe neka mlada, lepa, zgodna devojka, on će iskoristiti šansu. Ima muškaraca sa grižom savesti, sa razvijenim superegom, ali evo u praksi sam rekao, statistički, 80% muškaraca će da pribegne prevari bez obzira šta vi tu uradili ili ne. Tako da bi zadržali muškarca, morate raditi na sebi, morate ga fascinirati, morate faktički stalno nečim da ga fascinirate, da bude oduševljen vama. Da budete toliko kvalitetni, da on shvati taj vaš kvalitet i da ga traži, da mu nedostaje taj kvalitet. Nesporno je da će on pokušati da nađe nešto sa strane, pogotovo ako mu se ukaže prilika.
ne bi li isprobao da li je to nešto bolje nego vi. Ali kad shvati da to nešto nije bolje od vas, da ne može da nađe bolje, onda će biti sa vama. Ali teško da ga možete sprečiti da ne proba, da ne isproba, da kažemo koliko je još u elementu, koliko, da li mu je otupila seksualna oštrica, tako da kažemo. To je večito dokazivanje da li je još poželjen u društvu. Međutim, da budemo iskreni, to važi i za žene. Da ne osuđujemo samo muškarce, i žene i te kako vole da vide da li su poželjni seksualno od strane drugih muškaraca. Sad, možda ne stupaju toliko otvoreno direktno u seksualne odnose, nego možda je to sve malo više u nekom potencijalu, u teoriji. Ali verujte mi, žene znaju da varaju i to i te kako. Ali kod njih je to malo drugačije. One se involviraju s nekim u neku seksualnu romansu da bi taj neko mora da im se svidi, možda da imaju neke finansijske benefite, neke koristi, dok muškarac on to mnogo lakše ulazi u to, a lakše izlazi. Žena kad uđe u neku vanbračnu aferu, u neku prevaru, onda ona napravi neki odnos sa tim ljubavnikom. Odnos višeg reda. I tu se već stvori neka veza. Dok muškarac, on može da ima seks bez ikakvih obaveza, bez ikakvih involvacija emotivnih, jednostavno tako je njegov mozak sazdan. To je biologija napravila. Muškarci idu na broj zato što teorijski mogu da oplode bezbroj žena. A žene idu na kvalitet zato što ne mogu bezgranično bezbroj dece da rode, mogu određen broj dece da rode i gledaju da ta deca budu što kvalitetnija, a zato biraju što kvalitetnije potencijalne partnere. Eto, o tome se radi. I da zaključimo ovaj video, ako želite da sprečite muža da vas prevari, to možete, znači, da budete kao neki policajac, da ga stalno kontrolišete i da mu proveravate svaki potez, ali to isto neće vam doneti nekog dobra. Možete da budete nezainteresovani, da ubedite sebe da vam to nije bitno, ili možete da radite na sebi, da fascinirate muža. Ili ne možete vi nekog u nešto ubediti silom. To je jalov posao. Ono što teško ide, toga se ne treba ni laćati. Treba raditi ono što vam lako ide. Znači, radite na sebi, kao osobu sebe ojačajte, da možete prihvatiti negativne stvari, ali povećajte svoje kvalitete, tako da muž bude vama fasciniran. I onda će tu stvari doći na svoje mesto. Jedino je, znači, truditi se da budemo što kvalitetniji. Jedino je to rešenje. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Ako vam je bio zanimljiv, lajkujte, delite i prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo u nekom novom videu. Prijatno!